Šta se sprema ovde? Ovde se sprema ovan, jedan mlad, dobar, koji će ga spremimo na paru i da se pojede bar lepo, pa se vidimo kad ga spremimo kakav će da bude. Dakle, dobili ste put, srećni ste i zbog toga jedna prigodna svečanost. Jes, i plus imamo tele jedno od 200 kila koji smo spremili isto za to. Da, ko je to dao? Dejan, Lilić i tako. Ovo je dao naš mesec zajednice, predsjednik mesec zajednice je dao.